Predstava Lajanje na zvezde donela je još jedno neprocenjivo iskustvo učenicima i profesorima ITHS-a. Na kraju premijere zasluženo su pobrali simpatije publike, izražene gromoglasnim aplauzom. Osim o njihovoj odličnoj glumi, adaptaciji scenarije i kostimima, još uvek se priča o maketi Fiće koja je oduševila gledaoce. Pogledajte, blokirali ste saobraćaj. Koji saobraćaj? Pa nema saobraćaja kada ste ga blokirali. Čujete? Povozite sa mnom. Nemojte, dozvolite, ja sam prosto nema lažni zvaničnik. Na jednoj od brojnih proba zapitali smo se kako da rešimo problem sa automobilom na sceni. Profesor ITHS-a Andrej Čoha imao je predlog koji se svima učinio kao odlično rešenje. Fiće je glavni glumac ove predstave, u suštini, glavni sporedni glumac i mi uopšte nismo imali ideju kako da ga napravimo, šta da radimo, da li da idemo da improvizujemo s nekim kartonskim kutijama, onda sam ja rešio da to malo ozbiljnije napravimo maketu, vidjet ćete, on ima dimenzije pravog Fiće. Učenici su bili od velike koristi kada je došlo vreme za sklapanje auta. Budući da imaju praktičnu nastavu u školi, alati koje su koristili nisu im bili strani. Došli smo kod Razrednog da napravimo auto za predstavu koji će se koristiti u predstavi. Veoma je važno za predstavu. Pa jako je zanimljivo i sviđa mi se možemo da se družimo i novi projekat. Radimo nešto što nikada možda i nismo ni radili. Ovde sam na ovom automobilu, sam kucao ekstere i daske koje smo tu napravili za to vozilo. Crtao sam ove, kako se kaže, skice za automobil i pomagao Razrednom šta mi je tražio. Pa dobro, ja sam se više bavio varenjem ove konstrukcije i sečenjem ovih elemenata, a sada treba to sve zašrafiti, srediti, uraditi, lim, farbati, tako to će sve učenici. Oni su im pomogli oko šrafljenja, pošto ima 1001 rupa ovde, teško je to sve sam. Dobro raspoloženje koje je vladalo na probama tokom pripremanja predstave preneli smo publici. Kada je o Fići reč, zablistao je na sceni u punom sjaju i sada zauzima počasno mesto u hodniku ITHS-a. Spremno čeka sledeće izvođenje predstave Lajanje na zvezde.